Ana sam Teodoru Đuferović indirektno pitala da snimimo duet jer sam to od uvek želala, a ona mi je odgovorila ovo. O, Marina, divna si. Znaš koliko te gotivim ja, tako da možda sledeće godine javit ću ti se ja svakako. Da li vama ovo zvuči kao da hoće da snimimo duet? Izgleda da neće. Ali ću nastaviti da joj pišem na Instagramu. I ja sam mislila da je ironija, ali onda sam se setila da je nova godina za 2 mjeseca i da Teodora zapravo hoće da snimi duet sa mnom. Zamolit ću sve ljude da se jave Teodori na Instagramu da je zamole da uradi duet sa mnom. Ja ću joj reći da otvori sve vaše poruke zato što je to molba da snimi duet sa mnom. Znam, malo mi je bezveze što si objavila moju glasnu poruku onako javno. Ispada sada da ja dajem nekome lažnu nadu, nije bila poenta priča to, nego da kao kraj ove godine uskoro, pa možda sljedeće godine koja brzo dolazi. Tako da, iskreno, nisam očekivala da ćeš objaviti javno moju glasnu poruku, baš mi je sada bez veze. Zdravo Teodora, nisam znala da ti smeta da javno prikazujem tvoje glasovne poruke. Neću više to raditi. Želim da ti se izvinim i nisam te dobro razumela očigledno u prvoj poruci, tako da ipak može duet. Moram samo da vam kažem da me je Teodora otpratila sa Instagrama. Moja mentorka. Od jedne želje da snimim duet, ostala sam i bez praćenja. Sada ne samo da neću snimiti duet, nego sam 10 svetlosnih godina daleko od toga. A uvijek mi je gledala sve storije.